kvartalni. Jel ja to kasnim? Opet neću stići. Je Lana poslala... Gde mi je telefon? Miloša, moramo kone izložiti. Rok za projekat je petak, moramo aktivnosti danas da doradimo. Nema šanse da stigne. Ma, stići ću, ajde. Ključevi, novčanik, ranac, a ručak? Nemam ručak. Ma, uzet ću opet u pekari, ajde, požuri, požuri. Gde je bus sad? Ne smem da kasnim. Ili opet tabloidio nama kao izdenicima, plaćenicima. Jao, Duća i Milan su uhapšeni. Okej, ništa, zovi Mašu, Ivanu, Vladu. Koga imamo tamo? Treba nam advokat, neko mora porodicu da zove, zovemo medije. Ovo će biti pakao. I sad opet zastoj, ladno, moram peške. Šta? Nemamo smeštaj za Niš? Okej, ajde, smislit ću nešto. Daj prvo izveštaj. Aha, evo ga, predlog vizuala. Ušto je lepo, do duše morat će na gore. Ovaj logo ide levo, ovaj desno, ovaj ni ne stoji tu. Sve lepo piše u smernicama. Čekaj, ko su ovi ljudi ispred kanice? Je li ovo policija? Ne da zovem policiju. Šta se sad deša? Okej, aplikacija. Visibility, impact, innovation, communication, resilience, dobro. Moramo i kvartal, nećemo stići, nema teorije. Ako izvisimo, taj sad ima koji računaju na nas. A ne može, moram ovo da izguram. Imam ja misiju, treba da se sremi. Kaže mi Keva, onda ništa te nisam razumela. Pričaj srpski, ne taj vaš jezik. Ti upravo je, kako ljudi da mi veruju ako me ne razumeju. Čekaj, saberi se. Advokat za aktiviste, kvartalni, aplikacija, smešta, izložba, gostovanje. Da li ćemo stići? Moram opet da odražem lekarski. Okej, evo, obećavam. Čim završimo kvartalni, čim nam prođe ovo, zakazujem. I kad završimo proces, sve prođe kako treba. A da, i Niš. Nova grand šema, vidljivost na društvenim mrežama. Koliko košta štampa materijala? Gde nam se nalazi klasa? Dalje li ovo je pozicionirani oblik za zvane žava? Twitter, Facebook, prostor za racijalno pijenje. Novi ekološki pokret, feminizam, manjih socijalnih i radnih prava. Nema maila, akcija ovo, mrežama. I predlažu potrebne korake koji bi doveli do unapređenja zaštite mentalnog zdravlja u Srbiji. A da, kvartalni.